Drugari, pozdrav. Jedan malo, ajde da kažem, drugačiji video za razliku od ostalih videa. U ovom videu ću vam pokazati neke moje planove, šta imam u planu od ovog prostora da sredim i uradim. Nisam htio iskreno da bukvalno izbacujem ovakve klipove ili šta već, ali zbog razvijanja kanala i ceo tok toplotnih pumpi, klima uređaje i tako dalje, da odlučio sam da snimim i ovo i da vam pokažem neki moj plan, a sa druge strane i bilo bi super da mi date i vi neku ideju, sugestiju ili šta već. Radionica moja je trenutno ova. Ovdje je sve počelo što se tiče toplotnih pumpi, imate puno klipova, jedan što nisam dizao kameru gore, nego je sve bilo ovako spušteno dole i tako da šta sam htio da vam kažem u ovom klipu. Radionica je ova, lomovi su tu, prebacivao sam puno stvari s ovih nekih uglova ili šta već na gomili, znači ovo sve izbacujem bukvalno i odavde se sve izbacuje. Inverter moj, da vam pokažem koliko struje trenutno pravi. Sad upravo pravim 2,1 kW po satu, ali ok, nećemo to sad snimati, to ćemo snimati u narednim klipovima. A sad mi je u planu da vam pokažem, znači ovako pravim radionicu koja će biti bukvalno servis toplotnih pumpi. Sad kad kažem servis toplotnih pumpi, za početak je meni u planu sljedeći. Stižu mi pumpe iz inostranstva, znači toplotne pumpe koje su korištene do 5 godina i upravo mi ljudi skupljaju, bukvalno će stići jedan pun kamion od 30 do, ajde da kažem, 40 toplotnih pumpi koji će stignu baš ovdje. Magacin će biti pored, pravim još jedan deo gdje će biti magacin za te toplotne pumpe i onda šta radim? Probne stolove postavljam 3 komada ovdje i tako dalje. Imate, evo, pokazat ću vam neki moj projekat kako sam to smislio. Znači, izbacujem sad upravo sve ovo odavde, malterišem zidove, pravim ventilaciju, turbina je tu, znači bit će ventilacija uređena ovako po ovim uglovima gore. Katastrofa mi je sad, nije ništa malterisano, znači ventilacija bit će po uglovima, lepo osvjetljenje u kompletu, ovdje će biti 3 probna stola, kao na slici ili 2, o tom potom, ali meni je u planu 3 komada da ovako stavim. Bukvalno testirati toplotne pumpe, gdje ćemo opravljati te iste toplotne pumpe i tako dalje. Znači, bit će snimljeno sve, bit će bukvalno ovdje uređen kao jedan studio. Ujedno ću sve to snimati. Kamere će biti postavljene u 4 ugla, kompletu, znači 4 kamere snimati u radionici, bukvalno ceo moj rad. Ajde da vam pokažem odavde radionicu. S ovim čudom sam se hladio, leti, ali ovo se sad izbacuje sve u kompletu, tako da ostavit ću onda jednu 24 gore, gdje će bukvalno i grejem i da hladim. Strug ostavljam, jedan što će ovo da se sve počisti lepo, da ofarbam strug i on ide bukvalno u ćošku tamo skroz, znači ide do zida još 1 metar. A kameri mi izgleda toliko malo, a inače ja imam ovdje negdje oko 77-8 kvadrata. Objektiv je takav što ovo nekako suzi, smanji ili šta već, ali uglavnom nije to tako malo. Ovo je ogroman prostor, kad se ovo sve izbacio, ovaj deo izbacujem, glodalica će se ofarbati, srediti u kompletu i nju bukvalno pomeram ovdje. I tako da ovaj deo strug ide do kraja zida i u ćošku, tako da u ovom delu će biti bukvalno sve tamo za tih i ajde da kažem opravke toplotne pumpe, klimu uređaja i tako dalje. Rekao sam da ću postaviti profesionalne 4 kamere, da će bukvalno moj ceo rad da se snima i htio sam da vam kažem, kad smo kod toplotnih pumpi, zbog čega 30 komada ili šta već u prvoj turi stiže ili kako. Meni je u planu za YouTube snimam i sad šta se dešava? Dešava se to da ja bukvalno snimam recimo toplotnu pumpu, da li ona ispravna ili pokvarena, nebitno, ali uglavnom bit će servis cele toplotne pumpe, da će to u jednom klipu da se snimi i pustam je u tom probnom radu nekih dan, 2, 3, otprilike će i to da se snima, sve on ide u prodaju.
Sad, imam neku mušteriju ili kupac za neku toplotnu pumpu, bukvalno može da pogleda cijel moj snimak, šta sam otvario, šta sam prepravljao, šta sam čistio, sve u kompletu i onda da može pomoću tog bukvalno klipa da on vidi je li ta pumpa za njega ili nije. A ako jeste, onda ide dalje, a ako nije, onda tražimo novu mušteriju. I tako da što se tiče toplotnih pumpi, će biti ovdje 3 stola postavljena. Eto tako. Znači, ovaj alat odavde sve i svašta imam iz razloga što je bilo alata dosta sa svih strana, tako da tu sam pokupio, izbacujem sve to u kompletu. Ovo odavde se sve sklanja, turbina ostaje, to će, postavljam ovu turbinu na krov za bukvalno ventilaciju i tih toplotnih pumpi. Što se tiče ovog dela, ovo predviđeno za kupatilo, za WC, ovo sklanjam odavde, ja ponekad montiram klipove i u vezi elektronike kad se nešto radi, što se tiče te elektronike radim ovdje, tako da tu mi je i 3D štampač gdje štampam moje radove, samo što je pun prašine. Iskreno da kažem, nisam dugo ništa štampao i tako da ovo se sve odavde sklanja, ovdje će biti kupatilo. Na slici, evo možete i to da vidite, ovdje će biti vrata i tako da ovaj deo se u kompletu zatvora. Što se tiče moje radionice, bit će sve u kompletu uređeno. I to je to. Šta bi mogu još da vam kažem, iskreno ne znam. Eto, ako imate neki komentar, sugestiju, bilo šta, pomoć, eto prihvatam. I da vam kažem još jednu stvar, iz jednog razloga sam počeo da snimam na početku, ja sam rekao sponzore, bilo šta, izbacujem sa mog kanala, sponzora neće biti i to, ali ponudila se jedna firma još pre, ne znam ja, pre možda mjesec i po 2 otprilike, poslala mi e-mail iz jednog razloga što sam ja snimao na ovom betonu dole, onda su ljudi vidjeli ove zidove i onda su poslali mail da mi oni pošalju materijal za to mašinsko malterisanje. Napisali su mora tu i lajsne i gleta, bla bla i tako dalje. Napisali, kaže, da mi pošaljemo vamo, a bukvalno da budemo sponzori u tim vašim klipovima ili šta već. Iskreno da vam kažem, to meni nije zanimalo iz razloga što je bilo mnogo lomova ovdje, ko da to sa sklanja ili šta već i tako da to me nije zanimalo. Sa druge strane i na mom kanalu nisam htio sponzora, ali zbog financije iz jednog razloga što ima mnogo da se ovdje uloži, vidjet ćete koliko će para da se uloži u ovoj radionici. Tako da sad bukvalno svaka sitnica valja. Ako vas zanima, mogu da snimam bukvalno sve. I kad budem pravio te probne stolove, sad sam ja otprilike poslao neki mail u Kini, te fabričke probne stolove, ali su papreno skupe. Znači, nema ispod 10.000 €. Znači, probni stol, da je toliko prosto sa svim mogućim kao instrumentima, ne znam ja šta je tu sve u pitanju, ali uglavnom je najjeftiniji 10.000 €. Tako da za 10.000 € ću ja bukvalno praviti 3 komada. Iz jednog razloga što će biti tu i magacin za te toplotne pumpe, onda iz magacina ide u perionicu, iz perionica kad se osuši sve u kompletu, onda ulazi u ovaj prostor ovdje i to je to. Šta mogu još da vam kažem, ali uglavnom poručeno je 30 komada, skupljeno je, sad iskreno čuo sam se pre par dana sa tim ljudima, imam informaciju da su skupili negdje oko 17 pumpi do sad, fotografiju imam da vam pokazujem sad, neću, nego kad budu stigle onda ću snimiti svako posebno. Prodaja da bude odmah ne, nego mora svaka toplotna pumpa da bukvalno ode u perionici, iz perionice da uđe ovdje u servis, da se ona u kompletu pregleda, sredi, sve što je bukvalno potrebno da se odradi, da se aktivira par dana, par sati ili šta već, to je o tom potom, to ćemo vidjeti i poslije toga se ona pakuje u stretch folijama u tim specijalnim našim kutijama i to je to, poslije toga ide po oglasima i tako dalje. Sad, što se tiče prodaje će biti bukvalno i van Srbije, ali o tom potom, ajde što se tiče toga, moram prvo da sredim ja ovaj prostor, znači prostor krećem sa sređivanjem od iduće sedmice. Šta sam mogao još da vam pokažem, ali uglavnom to je to, pa ćemo vidjeti kad budem ovo izbacio, to da snimam neću, ali kad počnem da malterišem, da radim zidove, osvetljenje, struju, radim sve bukvalno sam, to ću vidjeti da bukvalno snimim u jednom klipu, da izbacim taj ceo rad, onda se poručuje i alat i svašta nešto za ove toplotne pumpe, ali o tom potom sve biti bukvalno snimljeno. Eto tako, drugari, ako imate neku ideju, sugestiju, bilo šta, pišite.
Hvala vam na svemu, veliki pozdrav svima, pišite, lajkujte, čao svima.